Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo mini pice. Za početak ćemo u jednu posudu da sipamo 200 ml mlakog mleka. Mleko treba da bude mlako kada stavite prst, znači da se ne opečete, a u to ćemo da dodamo i 120 ml mlake vode. Dodat ćemo jednu kesicu od 7 grama suvog kvasca, a zatim ćemo da dodamo i 100 ml ulja, kao i jednu supenu kašiku šećera. Promešat ćemo zatim sve ovo, pa dodati brašno. Za ovaj recept ću koristiti senčansko glatko brašno tip 400. A dodat ćemo 500 grama brašna. Postepeno, najprije ću da dodam jednu polovinu, pa između da dodam i jednu kašičicu soli, a zatim još malo brašna, pa da ovo ovako umesim. Postepeno dodajte brašno, ukoliko je potrebno dodajte i više. Potrebno je sada da umesite jedno lepo i glatko testo. Po potrebi dodajte još malo brašna ukoliko se testo lepi. Evo ga, sada je taman. Ok, ako se malčice lepi za prste nije strašno, samo da ne bude ono baš jako. Nauljite malo posudu, pa stavite testo. Stavite preko najlon ili prijanjujuću foliju, pa ostavite da lepo nadođe. A dok testo bude nadolazilo, ja ću da nasečem malo šunke. Pa otprilike ovdje imam možda nekih 60 grama. Nisam merila, ja to sve onako odokativno, ali recimo tako, 60-70 grama šunke nasecite ovako na sitne kockice. Renda ću zatim malo kačkavalja. Rendam na ovo sitnije rende. Možete da naseckate i šampinjone, a ja ovoga puta neću, već ću naseckati malo luka. Ovako, sasvim dovoljno, čisto malo za lepši ukus i vrlo malo paprike. Ovo nije ljuta paprika, već slatka. I naseckat ću također malo i ove čajne kobasice. Možete naravno i masline da naseckate. Površnjavite malo radnu površinu. Pa prebacite testo koje je nadošlo. Ovako ga malo utapkajte. Zatim ga malo istanjite uz pomoć oklagije. Nemojte istanjiti baš tanko, znači da to bude kao recimo pola malog prsta. Čašu umočite zatim u brašno, pa ukoliko je potrebno, pa ovako secite, odvojite kružiće. Ovo testo ćemo naravno da premesimo i ponovo da razvijemo ili da jednostavno vadimo kuglice pa da pravimo još mini pica. Ovu drugu stranu također možete da umočite u brašno, a zatim da ovako pritisnete. Sad je potrebno da izbockate ovako malo samo ovaj deo. Ovako. Možete skuvati paradajz sos ili staviti kečap. Ja imam ovaj moj domaći sos, tako da ću staviti njega. Najbolje da odmah stavite ovo u pleh za pečenje i da tu direktno nafilujete. Dodajte malo šunke. Možete da dodate naravno i oregano. A ja ću dodati ovako jedan miks italijanskih začina, mada u ovom sosu već ima origana, ali nešto malo.
paprike čajne. I na kraju dodajem malo i rendanog kačkavalja. Ćemo da ubacimo u zagrenu rernu i da pečemo na 180. Nekih 20 minuta, evo pogledajte koliko su meke. Stvarno predivne. Ja sam koristila najobičniji kačkavalj, ukoliko koristite mozzarelu to će biti mnogo ukusnije i lepše. One su meke i divne. Ispalo je nekih 30 komada. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati. A ja vas puno pozdravljam. Ćao!